Ako vlasnik Zastave Elektro, Ranko Dejanović, dobrovoljno vrati preduzeće državi, proizvodnja će biti pokrenuta, radnici će primati minimalac, a za ostale plate biće im isplaćene kada fabrika bude ponovo privatizovana. Radnici iz Zastave Elektro i dalje su ispred Agencije za privatizaciju. Posle 2 noći na betonu i jurnjave po centru Beograda, radnici Zastave Elektro dobili su prvo obećanje. Ako vlasnik vrati preduzeće državi, Zastava Elektro opet će početi da radi. To je već prihvaćeno. Radnici će primiti prve minimalce za mesec dana i jeste drugo obećanje koji su dobili u Beogradu. Prva uplata biće prvo kad primate. Pa ja bih voleo odmah da dobijem. I evo koliko su jake garancije da se radnici opet neće vratiti na Terazije. Ali šta će se desiti u slučaju da se ovo ne ispoštuje? Prošloga puta ste nam obećali... Zaposleni u Zastavi Elektro su nezadovoljni. Ovo su samo obećanje, ne vidim papir šta mi je dao. I ko mi stoji iza toga kad odem u račun da ću ja da primim neki dinar. Ipak spakovali su se, a šta će biti sa njihovim dosadašnjim vlasnikom još ne znaju. Što se tiče vlasnika, mi ne možemo o njemu da odlučujemo. Znamo šta su inspektori za privredni kriminal utvrdili, šta je sve pronađeno, ali ostalo je sve rad ovih istražnih organa. Vlasnik Zastave Elektro je konzorcijum na čijem je čelu Ranko Dejanović, suprug predsjednice Skupštine Srbije Slavice Đukić-Dejanović, koji je to preduzeće kupio za oko 33.000 evra. U Zastavi Elektro zaposleno je 294 radnika. Žaklina Tatalović, Fox televizija.